A, tu si. Pošto si nekako već došao do mog kanala, dozvoli mi da te upoznam sa njim. Marko 96 je pre svega gaming kanal. Like a Hellcat. Like a Hellcat. Like a Hellcat. Ali pored gameplayeva na njemu možeš pronaći i neke druge klipove. Verujem da ćemo se lepo družiti. Like a Hellcat. A, tu si. Pošto si nekako već došao do mog kanala, dozvoli mi da te upoznam sa njim. Marko 96 je pre svega gaming kanal. Like a Hellcat. Like a Hellcat. Ali pored gameplayeva na njemu možeš pronaći i neke druge klipove. Like